Za dve decenije u Super Ligi smenjivali su se i treneri i igračice, menjalo se i ime klubu, ali je imperativ, a i obaveza su ostali isti, vrh tabele, tako čini se i u ovoj sezoni. Razgovaramo sa trenerom Bekamenta, Zvonkom Paunovićem. Trener si od ove polusezone, do tada zapravo pomoćni trener, pa kako bi ocenio ovu godinu? 2017. što se tiče kluba, a i lično i mene, je delimično uspešna, možda malo veći procenat je neuspešan. Ove sezone, to jest ove godine, 2017. imali smo za cilj da osvojimo titulu i kup. Što se to tiče prošle sezone, uspeli smo samo da osvojimo kup. Za ovu sezonu smo imali isto, imamo velike ambicije da probam opet da napadnemo neki od trofeja. Trenutno ne stojimo onako kako sam i ja, ali vjerojatno i svi u klubu i navijači očekivali da na tabeli. Trenutno smo četvrti, mislim da ćemo se plasirati sigurno u play-off i na Final Four za kup. E onda će biti, tu će biti pravo iskušenje, ko najbolje bude tempirao formu i pripremio igračice, on će osvojiti titul. Tako da kažem, delimično zadovoljan sam 2017. zato što mi je klub ukazao šansu da treniram najbolju ekipu u Srbiji, ne samo prošle 2-3 godine, nego dugi niz godina. Tako da ja se nadam da znam da nije to kako smo i krenuli u pripremnom delu i kako je bila ta prva utakmica i u nekom periodu, da te poslednje 2-3 utakmice nisu nam rezultati, iako smo čak igrali dobro, ali rezultati su tu pravo jedino merilo. Ali da, negde na početku sezone sam i rekao da će ova ekipa pokazati svoje lice tek u drugom delu prvenstva, jer stvarno imamo dosta igračica. Ja uvek kažem, nije to nikakav ni alibi, ali moramo svi biti i upoznati, imamo tu dosta igračice koje nisu ni imale minutažu, koje nisu trenirale po godinu dve, tako da je to opet neki proces, nije to samo staviš i odmah sve funkcioniše kako neko zamisli. Zadatak svakog novog trenera je, ako igra dobro, da zadrži taj nivo, ako ne, onda da se ide napred, ali eto, s obzirom na okolnosti, da li je to moguće? Pa mi smo nešto zadržali što se tiče prethodne dve godine, ali stvarno promenili smo dosta u odnosu na šampionsku ekipu. Tu nema 10 igračica u odnosu na ekipu koja je osvojila kup. Tu je trenutno Danijela Ilić i Sanja Rajević, koji su imale najveću minutažu. Tako da je to stvarno, kažem, stvarno veliki, veliki proces. Treba vratiti Jasminu Kukić posle dve godine, treba vratiti sad Bojanu Gatunović, koja nam se priključila od ponedeljka, takođe posle dve godine. Treba vratiti Anu Stanojlović, koja je igrala Super B, nije trenirala redovno. Sve to za njih malo neobično. Imali smo dosta i pehova da se na početku sezone povrede dva najspremnijih igrača, dva kriva, levo i desno, Ana Kojić i Timea Rabata. Sve to malo uticalo. Naravno, u nekom trenutku nije to i ono, devojke možda nisu toliko shvatale ono što ja želim, kako ja zamišljam neku moju viziju rukometa. Naravno, kažem, sve ćemo to probati. Reper nam je ta neka utakmica protiv Medicinara što se tiče napada i što se tiče odbrane protiv Kikinde, gde smo nažalost obe utakmice izgubili, ali kažem, stvarno očekujem da u ovom drugom delu igramo mnogo bolje. Publika i voli rukomet, kako muški, tako ženski. Vidite i Šamot, uvek je puna hala. Mi nismo ono, ali uvek su tu kad nama treba. Ja i kažem devojkama, sve od nas zavisi. Mi ćemo im vratiti, sigurno ćemo im vratiti dobrim igrama u drugom delu prvenstva. A ono počinje već početkom februara. Pa za vas već, za igračice tek, i to tako ide, pošto je pauza stvarno preduga. 19. novembra smo mi odigrali poslednju utakmicu, odigrali smo 23. novembra četvrtfinale Kupa Zapada, treba da odigramo to polufinale, trebalo je u decembru, ali su odložili, pomerili za novembar. Ima još mesec dana, vidjet ćemo
u januaru neke dve, tri prijateljske utakmice da odigramo. I novu stranicu istorije kluba upisujemo već u 2018. kada klub i obeležava dve decenije, tačno od ulaska u Superligu, pa Radio Televizija Šumadija vam želi puno sportske sreće. Hvala, samo moram da napomenem da nije samo dve decenije kako smo ušli u Superligu sledeće godine i 50 godina postojanja ženskog rukometnog kluba Bekament, nekadašnjeg Izvora, Knjaz Miloša Šumadije, tako da stvarno bilo bi lepo kad bi taj jubilej uspeli da obeležimo bar jednim trofejem.